Evo, posle reklama vraćamo se nazad u Studio 1 naše televizije. U toku je emisija Ispuni mi želju. Naravno, ispunjavamo vaše muzičke želje, čitamo poruke koje nam šaljete putem naše zvanične Facebook stranice Ispuni mi želju. Obavezno jedan lajk i družimo se upravo i putem Facebooka. Ali družimo se, ono što je najbitnije, putem naše televizije svakog ponedjeljka od 21 sat. I tu su tri reprizna termina. Utorkom i četvrtkom od 14 časova i nedeljom od 13 časova. Boga mi, malo čas je ovo bio lep jedan spoj pesama. Jeste, zanimljivo. I moram priznati, jako mi se dopada što večeras pevate pesme koje se ne pevaju tako često u televizijskim emisijama. Pa dobro, ima koje se i pevaju, ima koje se ne pevaju, ali dobro je. Za svakog po nešto. Ma da. Dobro. Nikola, si tu da nam se pridružiš? Jeste, ispred svog benda, molim vas, i za Nikolu Đelića aplauz. Možeš ovdje pored Ivane, slobodno. E, tako. Niđo, evo, ti sa svojim bendom po prvi put u našoj emisiji, pa za sada, kakvi su utisci? Meni je sjajno ovdje. Jel' tako? Sjajno. Ne moraš ni kući da ideš uopšte. Ne moram uopšte. Verujem da ćemo nastaviti lepo da sarađujemo već negde od septembra meseca i da vas malo češće slušamo. Vidim i da su kolege oduševljene sa vama. Svi smo raspoloženi sa radom. Tako je, super. Hajde da kažemo onima koji žele da vas slušaju uživo, gde mogu da vas čuju? Pa imamo neke stalne adrese da nas u Novom Sadu, u Kučardi, u Sremskoj Mitrovici smo često u Noksu. Tako da par klubova po Vojvodini, par malo dole, par u Bosni. Inače smo sad trebali biti u Crnoj Gori, ali smo odlučili da napravimo mali godišnji odmor za nedelju dana, tako smo to izostavili. Imam posao, hvala Bogu, i ne žalimo se da kucnemo drvo. Za dobre muzičare uvek ima posla. Hoće li možda, eto, s jeseni neka pesma, da li planirate nešto? Planiramo svašta, ali nećemo još da kažem nešto, pa na kraju da ne ispane to. Kao što se uvek dešava kod pevača. Da se izjalovi nešto. Da se izjalovi, da. Dobro, kada bude nekih novina, obavezno kod nas da sa velikim zadovoljstvom ćemo da vam pružimo medijsku podršku. Pa hajde, eto, kada si već tu sa nama, da nam napraviš još jedan dobar mix pesama, ali može? Što da ne, naravno. Sa velikim zadovoljstvom. Izvolite. Hvala vam puno. Nikola i Cupidon Band. Obišao sam pola grada, noć je počela da pada, svoju dragu da pronađem i ja. Bila mi je Bogom dana, sjajni biser okeana, ali je ipak s drugim otišla. Vratit će se, znam ga tada, još u meni tinja nada, sve će biti kao nekada. A umeđu vremenu naćiću joj zamenu, druga će poluteti na mom ramenu. Zagrlit ću drugove, pevat ćemo do zore, dok mi život ne prođe, dok mi ne dođe. Neće mi neće san na oči, ali me vino hoće baš. U zalu svi mi kažu koči, što se opijaš. Ja sam gazdo da sjedao, više nemam šta da dam. Kad vidi draga da sam pao, vratit će se znao. Sedam kafana za sedam dana, za svaku noć što nisam krenuo. Moje je sve što je popijeno, a njeno što je razbijeno. Neće mi neće san na oči, ali me vino hoće baš. U zalu svi mi kažu koči, što se opijaš. Ja sam gazdo da skedao, više nemam šta da dam. Kad vidi draga da sam pao, vratit će se znam. Samo bez ljubljenja, i to u ovoj sobi prljavoj. Evo ti njene stvari sve, sad obuci ih i
ne pitaj što. Još uvek seđam se na nju, ali to nije tvoja stvar. Maraš ti dobro što si tu, hajde priđi mi i ugasi žar. Pa kaže, dođi ore, nek se telo uvija, uvija, platit ću ti čika, dobro, tvoja sam utrija. Hajde noće zajedno da dotaknemo dno, ne zna ljubav, ne zna ljubav ko je ko. Dođi kore, nek se telo uvija, uvija, platit će dičika, dobro, tvoja sam utrija. Hajde noće zajedno da dotaknemo to, ne zna ljubav, ne zna ljubav ko je to. Sve ti dajem, sve je tvoje, na sve mi uzmi tugo mladosti moje. Rita krvi, ove ruke, samo dođi pa me spasi od duge. Sve ti dajem, sve je tvoje, sve mi uzmi tugo mladosti moje. Lita krvi, ove ruke, samo dođi pa me spasi od duge. Hvala lepo. Slobodno da nam se pridružiš, evo malo se družimo i sa tobom ovde, tokom ove emisije. Dakle, sjajno zvučite, bravo, slušat ćemo vas i ne samo večeras, nego i tokom nekih narednih emisija. Pa možemo nastaviti dalje sa pitanjima? Da. Da, dobro. Da. Najdraži telo, najdraži deo tela suprotnog pola? Ruke. Ruke? Ruke. Grudi. Viš kako iskren, dečko? Pa, dobro. Sa silikom ili bez... Pa, nije bitno. Kad pipne će da sazna. Nije bitno. Dobro. Šta u vezi ne možete da tolerišite ništa? Nikad? I ovo je gušenje, smaranje, davljenje, to ne mogu. Ljubomor. Aj, si ti ljubomor? Ne. Ivana? Ma, nisam. Sigurno? Nisam. A kažu, ako voliš, onda moraš malo da budem. Dobro, ja sam škorpija, vodolija u podznaku, ali nemam tu... Tu bolesnu ljubomoru, mislim, normalno ako ti je do nekog stalo da ti nekada možda nešto i zasmeta, ali ne gušim, ne smaram i ne volim da me neko smara. Dobro. Šta za tebe znači prevara? Kontakt sa drugim muškarcem. Gde ti je pamet bila? I ono ovako, a? Dobro. Pozdrav. Ovo bi pitao, ali dobro, ne znam koliko bi dobio pravi odgovor. Dobro, da li verujete u muško-ženska prijateljstva i da li postoje iskrena muško-ženska prijateljstva? Da, ja imam dosta drugova i ponosna sam na sva tvoja, moja prijateljstva, jer nema, nikada nije moglo ni biti nešto više od tog našeg prijateljstva, zaista ih volim kao braću i one mene kao sestru. I sam, znaš, jer si jedan od mojih drugova. Jeste, hvala ti na tome. Ja se potpuno slažem, isto mislim. Dobro. Vidiš, Nikola, koje sam teo pitanje? Nemoj, malo. Dobro, dobro. Mi nastavimo dalje sa dobrom muzikom. Ivana, šta ćemo pevati? E ovako, imam ja jednu ideju. Izvolite. Pošto si ti neko ko je zaista prepoznatljiv, kao i malo čas što smo pričali po... Dobroj i kvalitetnoj, pravoj i narodnoj muzici. Tu su i noviteti. Ali hajde da čujemo sada nešto potpuno drugačije. Neki pop možda. Može. Može li kao Soul More? Može. Bravo. Sjajno. E, sada čujemo Ivanu u malo drugačijem muzičkom pravcu izdanje. Izvolite. Četiri hladna zida, jedna odaja, hotel izgubljenih duša. Noćas je moja stanica, ja sam svome brodu i talas, a i vi daleko od očiju. Srce neće naći mir, ja idem svetla neka ostanu. Kroz prozor moje duše sijaće da me nađeš, kada od mene svi odustanu. Ti možeš da se vratiš tu, pamet kad se pomeri. Nedostaje mi tvoje bliskosti, dođe mi da zgazim sve i da pođem bilo gde, sa bilo kim. Pamet kad se pomeri. Nedostaje
svom moru, bez tvoje nežnosti, bez tvoje nežnosti. Četiri hladna zida, jedna odaja, moje srce ostalo je među tvojim prstima. Ja sam svome brodu i talas, a i vir daleko od oči. Srce neće naći mir, ja idem svetla neka ostanu. Kroz prozor moje duše sijaće da me nađeš, kada od mene svi odustanu. Ti možeš da se vratiš tu, pamet kad se pomeri. Nedostaje mi tvoje bliskosti, dođe mi da zgazim sve i da pođem bilo gde sa bilo kim. Pamet kad se pomeri, nedostaje mi tvoje bliskosti, moje lice gubi boju kao zov u moru, bez tvoje nežnosti, bez tvoje nežnosti. Draga Ivana, evo jedan najiskreniji predlog od mene za tebe. Kada budeš radila sljedeći album, obavezno jedan pop album, ti tako dobro zvučiš u ovom muzičkom pravcu. Pa, kažem, podarena sam od dragog Boga, pa mogu da pevam sve i volim zabavnjake i volim da pevam to, ali kažem, opet sam negde okrenuta Šumadi, negde mi je i to podneblje, Šabac i okolina. Rođena sam sa tim, ali Bogu hvala, pevam sve. Bilo bi zaista lepo da jedan album napraviš u pop fazonu, evo kaže gospodin Nuši da. Mislim da bi to bilo sjajno i da negde ostane zabeleženo u tvojoj karijeri na jednom disku kako Ivana Šašić, evo to ja se čujem sad na mikrofon. Može jedan C-dur? Može. Samo da probamo nešto za... Pošto vam to voli. Ajde. Gledam život, prolazi kraj mene, prolazi kraj mene. Ja ne mogu sreću da mu dam. Mladost moja, bez voljenog vene, bez voljenog vene. Kako mi je, to ja samo znam. I što nisam smela, u želji sam svojoj sagorela. Pa ne mogu da se mirim s tim, jer ga ljubljak srcem iskreni. Verovak mu, i što nisam smela, u želji sam svojoj sagorela. Pa ne mogu da se mirim s tim, jer ga ljubljak srcem iskreni. Lepo. Bravo. Ne, ovo si znam zaista... Znam da voliš. Da, znam da volim. Ali ovo si zaista ti, ali generalno ti kažem, onako mislim da bi bilo lepo prosto napraviti jedan album koji će da sadrži tako neke divne balade, neki pop zvuk, jer stvarno fenomenalno zvučiš. Pa hvala ti. Hvala ti. Opet kažem, imam sreću svog druga više od 20 godina, Dejan Tilipović Deksi, koji je i moj producent. A to je opet, što kažem, stara garda i negde staro to prijateljstvo, prva ekipa Banana Boogie Benda, koja mi je i podrška, Goran Vorgić, Dejan Tilipović Deksi i cela ta ekipa, Dejan Paunović.
Tako da možda se i desi da odradimo neke dobre zabavnjake. Bilo bi sjajno. Bilo bi sjajno. Imam, Bogu hvala, imam s kim da radim. Evo, i najavit ću dve pesme od septembra. Braja radi dve pesme, jednu baladu, jednu bržu, tako da ćemo imati prilike da se družimo, ali nije isključeno da će biti neki rock'n'roll i zabavno. Bravo, bravo. Sve može, Bogu dragom, hvala da možemo da otpevamo. Tako je. Da ne znam da otpevam, to bi bio problem. To bi bio problem. Dexija ću ja da zovem već nakon emisije da ga ja malo poguram da nešto specijalno uradi za tebe i to će biti pun pogodak, veruj mi. Milanče, hoćemo neki rock? Pa može, ne znam. Nešto što je onako blisko vrlo tebi i čime si ti se predstavio u takmičenju Zvezdama Granda i skrenuo pažnju na sebe. Da li sviramo ratne igre slučajno? Nešto od Kerbera, bilo šta? Šta bi mogli rokati? Onda Mornar, to sigurno može. Bravo. Evo ja ću dati jedan, ja se izvinjavam, daću jedan savjet, pošto je on mlad i naravno na njima je i budućnost. 24 godine ja pevam. Uvek, bez obzira što si roker, imaj neku dvojku, slušaj ono što je ranije snimljeno, jer to ne prolazi. Ovo je sve prođe, ali otpevaš dobar rok i pop i nebitno je. I onda udariš jednu dvojku i razvališ i kažeš... Rakiću, posle ćemo pevamo i dvojku. Naravno. Sve smo se dogovorili. Da pokažemo da možete. Može, bravo. Nastavljamo dalje. Odlična svirka za vas. Stoga vam od srca... Drugovi su odmah rekli, nije za tebe. Izbije iz glave, idi negde napisa. Rekli su mi da si strašnija od satane. Drugi su te mnogo bolje znali od mene. Mrzeo sam svako ko te nije voleo. Ružan glas o tebi me je voleo. Kao mornar dobro more sanjao sam te. Ali je Neptun slao da se. Kao žedna zemlja kišu čekao sam te. To su bile suše godine. Opijeno srce gluvo je za savjete. Ipak su te znali mnogo bolje od mene. Mrzeo sam svako ko te nije voleo. Ružan glas o tebi me je voleo. Kao mornar dobro more sanjao sam te. Ali je Neptun slao tale sve. Kao žedna zemlja kišu čekao sam te. To su bile sušne godine. A sad odmah za Ivanu jednu dvojku. Ne, može, ne ostajemo dužni. Srbi varoš velika, a orkestar našu pesmu zna. Kad zasvira prozor otvorim, lagano da majku ne budim. Uz moravu Petar tuva, stari ribar tajnu čuva, niko za nas ne mora da zna. Ruke mi kad tebi lete, svi još misle da si dete, al na jesen ženit ću te ja.
Japani gužba velika, a orkestar našu pesmu zna. Kad zasvira prozor otvorim, lagano da majku ne budi. Uz moravu veter duva, stari ribar tajnu čuva, niko za nas ne mora da zna. Ruke mi kad tebi lete, svi još misle da si dete, a na jesen ženit ću te ja. A na jesen ženit ću te ja. Šta kaže starija koleginica? Bravo, bravo. Eto. Nema da nema, može samo trenutno da nestane, ali će da nađemo brzo sve što zafali. Ali dobre muzike nikada ne manjka kada je u pitanju ova emisija. Dakle, emisija Ispuni mi želju, evo već treću sezonu uspešno radimo za vas. Tako će biti i u narednom periodu, sve dok nas vi volite i podržavate. Ivana, stigla je poruka iz Beča, puno te pozdravlja Zoran i njegova porodica, pitaju da li ćeš uskoro u Beč. Hvala lepo. Ja sam dugo živela u Beču, nekih 14 godina, ali možda se i vratimo za Beč. Veliki pozdrav za Beč, tamo imam jako puno prijatelja i deca su mi rođena u Beču, tako da. Beč je negde moja druga kuća. Druga kuća. Pitali su te da li možeš da otpevaš nešto od Zorice Brunskog. Od Zorice može svašta. O, da. Naravno, naravno. Evo, veliki pozdrav za Beč i šta ćemo? Tararam, tam, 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 tam. Ajde. Može. Sa velikim zadovoljstvom. Nastavimo dalje sa dobrom muzikom. Izvolite. Noćila, kada bi me pitali s kim bi zore čekala, ej, s tobom bi noću zvezde brojala, ej, s tobom bi zori rosu ukrala, ej, s tobom bi noću zvezde brojala, ej, s tobom bi zori rosu ukrala, ej. Noću zvezde brojala, ej, s tobom bi zori rosu ukrala, ej, s tobom bi noću zvezde brojala, ej, s tobom bi zori rosu ukrala, ej. Bravo Cupidon Band, bravo momci, odlični ste, odlični. A i moji dragi gosti, moji prijatelji, večeras pevaju za vas zaista više nego sjajne pesme. Ispunjamo vaše muzičke želje, dakle, stranica Ispuni mi želju. I tu čitamo vaše muzičke želje, komentare, pozdrave, šta god. Tu smo za vas. E, sada smo došli do rubrike Kontra. A to je? A to je? A to je? A to je. Pošto si ti, Ivanice, pre svega narodnjak, onda ćeš neku dvojku da otpevaš u pop-rock fazonu. Si ti normalno. Jesam. Pazi, svi su gosti to uspeli, uspećeš i ti. Strofu, refren, ne celo. Znači i aranžmanski da to zvuči, dvojka neka, u pop-rock fazonu. Odbijam saradnju. Ne odbiješ. Moj. Moraš, moraš. Na mlađima sve to sve. I mlađi će, i mlađi. A dobro, e tako već može. A ti ćeš pop-rock pesmu u folk fazonu. S obzirom da su ove neke rock pesme postale narodne, ja sam i slušao Rat Niger, recimo, u izvođenju narodnog pevača. Nek sada ratne igre prestanu, jer više ničeg nema u tebi i u meni. Eto, recimo tako nešto. Dobro, a možemo i sa bendom, bravo, bravo. Ivana, ajde dobro samo da čujemo neku dvojku u pop rock fazon. Pazi, može.
Možeš, na primjer, kao baladu, kuće male krećene u belo, kao baladu. Šta je s glavom? Tu je na vreme. Ne mogu, majte. Ajde. Ma nema šanse. Ajde, pokuši. Ma jok. Ajde. I tri na karte, verujem. Stavi još jednu diraš. Evo, slušaj. Nemoš. Slušaj. Ajde. Kuće male, krečene u belo. Takvo nam je nekad bilo selo. A ožaci zanimljeni krivi. Takva slika još u meni živi. Band koji je ispoštovao igricu. Nisi da je normalno. A Ivana koja je zavrnula... Nisi normalno. E, dobro. Ali dobro. Nema vese. Biće još emisija, biće još zadataka. U Požarevcu ide i maskarada u dvojici. Pa da. U kolu. Sve. Njima je sve u dvojici. Sve. Da. Ono što je bitno jeste da, prosto, ako želi neko na vaš nastup da dođe, treba i da kažemo da je pevate u narednom periodu. Da li ima nešto što treba da se najavi? Meni je standardno do oktobra, nemam slobodan vikend što se tiče tezgica. Ti si više bazirana na veselje. Da, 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 to ovo je sad radna sezona, tako da do oktobra ništa. Milanče? Također, ja sam do septembra popunjen. Najskorija svirka je u Lazarevcu, u mom rodnom gradu, klub London. Nakon toga Valjevo. Posle toga i nemam pojma, iskreno. Ne pamtim kad sam zauzet, ali ne pamtim gde sam. Ne pamtim kad sam oduzet. Tačno. Najavit ću samo još nešto što će biti organizovano, ali bit će prilike i da po radiostanicama, pogotovo u Šapcu i okolini, negde tamo posle 20. avgusta organizujem jedan veliki koncert, humanitarni koncert, gde će biti dosta mojih kolega, jedno 20 pevača će biti. Sav prihod ide u dobrovoljne svrhe, to je za izgradnju crkve u selu gde sam ja rođena. Selo se zove Gornja Vranjska. Tako da bit će veselo i bit će reklama po svim radiostanicama i drago mi je da su se moje kolege odazvale tom pozivu. Kažem, bit će preko 20 dobrih, kvalitetnih i ono što kaže zvezda. Sjajno, sjajno. Podržavamo tu akciju i sa velikim zadovoljstvom ćemo biti uz vas. Mi nastavimo dalje sa dobrom muzikom. Hoćemo li još jedan miks pesama da napravimo? Može i Niđa da nam se pridruži. Pa može. Onako, strofa, refren, da to bude dinamično, lepo, veselo. Pristajemo sve. Može, izvolite. Izvolite. Niđa, izvoli. Da bi za tebe i život dala. Rešila sam dušo, pa nek se kajem, ne dam te drugoj, na sve pristajem. Pristajem na sve, samo kaži, reci šta hoćeš i život traži. Nosi me, vodi me, ne pitam kuda, čini šta hoćeš, s tobom ću svuda. Nosi me, vodi me, ne pitam kuda, čini šta hoćeš, s tobom ću svuda. Pola ulice priča da sam šuplja priča i da ne mogu bez nje. Na prvi utisak ova će mi doći glave i baš to desilo se. A ne bih ti se javio, nikada bi me nazvala, mada si mi iz oka ispala.
ostat ću čvrst kao stena, to sam sebi obećao i sad to vrati mi sve nesrećo. Jer ne mogu da živim, a ne mogu da umrem, sve što slažem uvek mi se desi obratno. Karakter mi je nula, al ću se zakunem da te neću, zato mi se vrati nesrećo. Molio sam svoga Boga, da god prođe tvoja noga, da udari brigu na veselje. He he, sako luda mesec lajem, sad se kajem što se kajem, jedno moram da promenim želje. Al ne bih ti se javio, nikada bi me nazvala, ma da si mi iz oka ispala. Ostat ću čvrst kao stena, to sam sebi obećao i sad to vrati mi se nesrećo. Jer ne mogu da živim, a ne mogu da umrem, sve što slažem uvek mi se desi obratno. Karakter mi je nula, al ću se zakunem da te neću, zato mi se vrati nesrećo. Kaže za moje noći najbolja si ti, nikom ne reci to. Tu, da li ćeš sutra opet biti tu, sada je nevažno, lažno ime, lažne godine i ti me noćas laži da voliš me, sve mi je lažno jer ja sam život svoj ostavio njoj. O Bože, da mi je taj izbrišen sve što je bilo, da mi je, a ne mogu, srcu je milo, da mi je taj isplačen suze što krije, samo da mi je, a nije, da mi je da poreknem sve što sam rekao, da mi je da pobegnem negde daleko i da nju zaboravim što krvi pije, samo da mi je, a nije. Opa! Bar da me manje podsjećaš na nju, lakše bi podneo sve, ipak ću tebi ostaviti sve što je preostalo. Lažno ime, lažne godine i ti me noćas laži da voliš me, sve mi je lažno jer ja sam život svoj ostavio njoj. O Bože, da mi je da izbrišem sve što je bilo, da mi je, ali ne mogu, srcu je milo, da mi je da isplačem suze što krijem, samo da mi je, ali nije, da mi je da poreknem sve što sam rekao, da mi je da pobegnem negde daleko i da nju zaboravim što krv mi pije, samo da mi je, a nije. Ova! Želim ti zabavan dan, najuzbudljiviji san, nikada ne budeš sam, druge da šetaš, meni da smetaš. Želim ti uspeh i moć, najluđi provod kroz noć, ceo svet neka je tvoj, druge da imaš, naravno mene da nemaš. Ne, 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 mladiću moj, problem je tvoj, što si mi tako slada. Mladiću moj, problem je tvoj, što si mi meki gladak.
Mladiću moj, problem je tvoj, luduju sve za tobom. Mladiću moj, problem je tvoj, moram ti reći zbogom, zbogom. Ja sam na ljubav, reskiram zbog nje sve što imam u životu. Al to što si meni učinila ti, visoka je cena za lepotu. Al to što si meni učinila ti, visoka je cena za lepotu. Rađaj sinove, idi drugome, samo pusti me na miru. Neću umreti, još ću voleti, makar negde u Sibiru. Ja glasam na ljubav, reskira zbog nje, čak i glavom da se plati. To zadovoljstvo da te molim ja, to ti nikad neću dati. Al to zadovoljstvo da te molim ja, to ti nikad neću dati. Rađaj sinove, idi drugome, samo pusti me na miru. Neću umreti, još ću voleti, makar negde u Sibiru. Noćas nek mi dah odnesu hladni vetrovi. Duša mi se razbolela, zato krivna si. Tebe nikad nema kad je najbolnije. Pa sad sam sa suzom osta, eto to mi je. Slutim da me ne voliš. Slutim kako noći provodiš. Slutim sve zaboravljaš. Odlaziš i bravo, nastavljamo dalje. Zaista sjajna žurka večeras u okviru naše emisije i verujem da vam je prijatno i lepo. Potpuno sam siguran zapravo da vam je lepo uz nas i naše društvo. Niđo, kada ste vi u pitanju dobre zabave, sjajne pesme ne manjka, rekoh ja malo čas za sve one koji su zainteresovani da vas angažuju, moramo da kažemo i broj telefona. Naravno, mogu da nazovu na broj 062-638-059. Možemo još jedno. Ponovim, 062-638-059 ili da nas nađe na našoj oficijalnoj Facebook stranici Nikola Đelić i Cupidon Band. Bravo. I slobodno pitaju šta god požele. Može. Ko se javi i kaže da je gledao emisiju, dobije 10% popusta. Naravno. Sve smo se dogovorili, kako se lako dogovorimo sve. Ivana, ti si neko ko sa svim bendovima zaista dobro sarađuje. Veliki si profesionalac, nisi neko ko zaista postavlja neka bezvezna pitanja i pravi neke opcije koje su nenormalne kao što neke kolege dosta toga zahtevaju, ali isto tako očekuješ da budu profesionalni. Pa naravno, dogovor da se ispoštuje kao što ja ispoštujem svoj dogovor i svoju datu reč. Ali sarađujem sa svima i tako da nemam problem. Volim i poštujem svoje kolege, radni sam pevač, tako da posla se ne bojim i uvek kažem da nemam 24 godine karijere, već radnog staža. Da, to je vrlo bitno i nije ni malo... Pa on ima 22. Eto, nije se ni rodio kada si ti počela. Da, vidiš, mogla sam da ženim. Eto. Taman. Milanče, ti imaš i za sebe svoj bend ili... Da, imam svoj bend, ali radim i sa Katarinom Grujić i Ivanom Salaku kao radni pevač. Bravo. Po potrebi. Super, odlična kombinacija. Eto, ponosan sam zbog toga. Da, pogotovo Katarina koja je onako energična,
Da, Ivana Selakov. Opasan pevač, takođe, tako da, sjajan spoj, zaista. Možda neki duet u narednom periodu? Predlagali su nam da možda i snimimo neki duet za početak sa nekim poznatim. Ponudiću, imam par pevačica na umu, ponudiću, pa vidjet ćemo, ako ne bude ovog puta, bit će solo pesma. Odlično. Ali sigurno će biti pesma krajem septembra. Leto je tu, da li planirate odmore? Planiram. 24. idem na Kipar par dana kod svojih dragih prijatelja. Posle toga u avgustu sa decom, naravno, idemo na porodični odmor. Ali ima dosta posla, tako da uklapam se negde. Idem na Kipar na 5 dana, bukvalno, jer ne mogu. Svaki vikend mi je radan. Tako da izdvojila sam nekih 10 dana za porodicu, odmor u avgustu mesecu. Pre svega zbog dece. Pa naravno. Da, dobro, lepo. Ja idem u ponedeljak na kratak odmor, pa vidjet ću posle krajem avgusta, pošto nastupi su svi zakazani, tako da mislim da će ostati samo jedan slobodan vikend početkom septembra, tako da možda tada, ako se nešto ne iskomplikuje. Neće. Niđo, rekao si malo čas idete na odmor? Da, našli smo neku rupu u datumima, tako da... I rekao rupu od kuće. Rupu u datumima, hvala Bogu, kada nađemo 2 nedelje odmora, ja ću dole za Crnu Goru, Sveti Stefan, malo Budva. Starija ekipa ide dole za Grčku sa porodicom, mlađi sa društvom i tako. Sjajno. Ko je najzahtevniji u bendu? Najzahtevniji? Mislio sam ja. Jel' tako? Da. A najproblematičniji? Pa mislim da je ovaj ovde. Aha, to nisi ti, jel? Dobro. A najbolji? Najbolji. Mislim da isto on je najproblematičniji, a tu i najbolje sa Kukijem iskustvom, naravno. Lepo. Evo prilike da na trenutak budete voditelji pa da pitate jedni druge šta želite. Evo, možemo od najmlađeg. Ivana, šta planirate u budućoj karijeri? U budućoj karijeri? Pa da snimim 1, 2, 3 hita, da radim još 5 godina i da idem u penziju, da pripremam svoje sinove za velike fudbalske karijere, tako da su mi sinovi obećali, pošto tetka Ana, znaš moju sestru, i ja se bavim mojom decom i ona ih čuva kada ja radim. Znači menadžeri ujedno? Da, i mi ćemo biti menadžeri i sinovi su moji, obećali tetki i mami hotel u Monte Carlo sa sve Ferrarijem i Lamborghinijem. To je super. I idemo u starački dom, ali u Nicu. Malo li je na usku poći? Pa da ti kažem, neću da ganjamo deke tamo, fancy deke. To ti priča. Pa, zato spremamo decu za velike sportske karijere. I svima lepo? Ma, kako nije? A snaje? Hoćeš biti opasna sve kroz? Pa neću, neću. Negde ja sama živim ceo život svoj od 17. godine i ne bih živela ni sa svojom rođenom majkom. Jer su različiti stavovi i pogledi na svet, tako da neću ni ja smarati svoju decu. Zato i kažem, ulažem u budućnost da se tetka i ja negde tamo, Nica, Monte Carlo, starački dom, deke, fancy, le miau, le fa i to. Pa to, Francuzi neki. Sad budi malo voditelj. Dragi moj kolega. Kolega, da. Za 10 godina, gde vidiš sebe na ovom muzičkom nebu? Pa teško je da to kažem, zato što je mnogo pevača u usponu. Ja znam sigurno da ću dati sve od sebe da budem ne mnogo visoko, ne mnogo nisko, negde na sredini. Misliš kao ja, zlatna sredina. Tačno, to je možda i najbolje. To ti je sigurica, uvijek ploviš onako. Da, jer ako odem mnogo visoko pa padnem, razočarat ću se, ako padnem odmah sad, razočarat ću se. Ako budem na sredini, onda ću uvijek težiti da idem ka vrhu i onda je to, ja mislim... Kad ideš ulicom, to imaš u posvesti, pevaš poleta, vidiš. Niđo, ti da postaviš neko pitanje? Što da ne? Izvolim. Pa s obzirom da pratim i Krečara i Kosmajce i sve, kako radi sa njima? Baš me zanima. Ja Rade te obožava. Rade je genije i pošto su njegovi roditelji bili pevači i uspešni i dosta pesama pevam od njegove majke, on je i pre nego što se i napravio bio apsolutni sluhista i sa njim dosta možeš da naučiš, mislim da je najbolji. Znači, volim ja i Krečara, naravno, ali negde je on preteča svih i izgradio je svoje ime i prezime
bez da je snimio i jednu pesmu. I svi su ga kopirali i sada kad čuješ nekoga, jao kao vidi kopira, čuješ tačno njegovo pevanje i način njegovog izvođenja i mislim da je jedan jedini Rade Kosmajac. Autentičan je skroz. Ne, on je to. Da. Kažem, on je ostvario ime i prezime i stvorio kredibilitet kod milion ljudi, a da nije imao ni jednu svoju pesmu. Jest. Da. I vrhunski muzičar, apsolutni sluhista. Tako da mislim da je na broju jedan on, pa svi ostali. Ma on je čovek privatno nešto drugo i ja ga obožavam, ali kažem što se tiče posla, od njega mnogo može da se nauči, ne treba ga kopirati ili on unikat, ali može mnogo da se nauči. Pričate li viceve? Ma jok. Zaista sam očajan u pičevicu. Nikola? Ja sam jače malo u crnom humoru, a nećemo trenutno. Drugi put, ja. Ali nismo tebi postavili pitanje. A pa sad, ja kad budem gost u tvojoj emisiji, onda. Dobro. Može. Ali hteo sam ono tamo. Ti postavim onda opet. Ono. A bi to bio udarac, ono, za sva vremena. Što se me podsjeti, nemoj sad da vam postavim ovo pitanje. Nemoj, molim te. I onako... Mogu ja da ti postavim jedno pitanje? Omiljeno mesto za izlaske. Imam ja mikrofon. Pa mislim da budem profesionalna. Pa između ostalog, Lazin Salaš. Bravo ti ga, bata. I tamo izlazimo često. A viđen si još na nekim mestima, ali nećemo... Pa to je Ivana bila sa mnom tamo, ajde sad, nemojte da otkrivate... Pa Ivana, vidiš kako... To kažu novinari onda. Da ti kažem, ti i ja kad izađemo u provod, to se pamti. To je tačno. I prepričava. I prepričava. Dugo, tako da, vreme je da izađemo ponovno. Jer sa velikim zadovoljstvom, s tobom uvek ne manjka dobrog raspoloženja, a inače, kad ti i ja izađemo, onda se pozdravimo kući i kažemo, kad nas vidite, videli ste nas. Sećamo li se mi svega tako noći? To je kao turneja. Turneja. Dragi moji prijatelji, da li verujete da trošimo poslednje minute ove večerašnje emisije, puna dva sata se družimo. I kada ovako brzo protekne, proleti vreme, znači da je bilo lepo i da je bilo onako opušten. To je bar moje mišljenje i moj utisak večerašnje emisije i vas. A ja sada čujem vaše utiske. Ja sam uživao i hvala tebi na pozivu da dođemo u ovu emisiju. Zaista... Uvek i prošli put kad sam dolazio, lepo sam se osjećao, atmosfera je odlična, tako da uvek ću doći kad god me budeš pozvao i kad mi vreme bude dozvolilo. Sa velikim zadovoljstvom ću te uvek ugostiti, draga Ivana. Šta ja da pričam kad ne znam po koji sam put kod tebe u emisiji, mi se privatno družimo i negde i opušteno vidi se da uživamo. Tako je. Uvek ću doći i ti to dobro znaš, tako da uživala smo svakako. Hvala ti na ukazanom poverenju, bila si odlična. Nikola? Ništa, se zahvali na pozivu, nama je bilo sjajno i družit ćemo se u buduću, naravno. Ja se nadam da hoćemo i zaista imam velike očekivanja od vas, tako da ćemo nastaviti saradnju već od septembra meseca, verujem, na obostrano zadovoljstvo. Mi ćemo dati sve od sebe. Divni ste bili, bravo, bravo. I evo, možemo za sam kraj da napravimo još jedan miks pesama po jednu strofu i refren od svakog od vas i sa tim miksom da završimo ovo večerašnje druženje. Da li se slažete? Naravno. Naravno da. Bili ste divni, želim vam puno sreće. Vama, dragi prijatelji, preporučujem da i dalje ostanete uz program naše televizije. Ovo je bilo pretposlednje izdanje emisije u ovoj sezoni. Za 7 dana spektakularna završnica televizijske sezone Ispuni mi želju, u kojoj specijalno će da peva za sve vas uživo Snežana Đurišić sa orkestrom Aleksandra Sofronijevića. Tako da pripremite se za 7 dana, još jedna sjajna emisija, a ovo bi bilo sve za večeras. Hvala vam na ukazanom poverenju. Prijatno. Izvolite. Čini baš
bacio, pa me ne voliš. Aj, da me ljubiš, pa zaboraviš. Još jedan gradski kauboj u noćni pohod kreće svoj, on dane noću provodi i žene u mrak odvodi. A onda sam te video, u glavu krv se sjurila, izgledaš tako nevino, ma dovešću te do ludila. Bezobrazno su zelene te tvoje oči nevine, pa ko će da me promene i da mi se život okrene. Bezobrazno su zelene, pa rade svašta od mene, što nikom nije na svetu tom, baš meni preko noći je pošlo za rukom. Sad, i kada ne bude mlad, i kada dani ostave na mome licu tragove, i kad me svi zaborave, nemoj ti ruke pruži mi. I kad me svi zaborave, nemoj ti kraj mene ostani. I kad me svi zaborave, nemoj ti ruke pruži mi. I kad me svi zaborave, nemoj ti kraj mene ostani.